Dejan Dragović se prethodne noći slomio na žurci, kad je Dalila otišla da igra rulet sa Filipom Carem. Nakon njegovog plesa sa devojkama, počeo je da plače, a prijatelji su ga tešili. Eksplodiraće mi glava, kukao je Dejan. Od pića, pesama ili ovo dvoje što si video? Pitao je Đedović. Pa sve, rekao je Dragojević. Isplači se, bit će ti lakše. Hajde, stigla Sandra, sad će i ona malo, rekao mu je Marko. A ne, moramo da budemo jaki, rekla je Sandra. Znaš, ono, krene muzika, sve mi prođe kroz glavu šta se dešava, govorio je Dejan. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.